Na sednici Skupštine grada održanoj 30.11.2022. godine odbornici su usvojili odluku o pristupanju u članstvo Udruženje Pokret za decu 3+. Nakon toga, već 2. decembra usledilo je svečano potpisivanje ugovora. Ispred grada je potpisao gradonačelnik Vladan Vlasić i predsednik Udruženja Pokret za decu 3+, iz Čačka, Vladica Gavrilović. Pokret za decu 3+, u fokus borbe protiv bele kuge, stavlja porodicu sa troje i više dece. 27 lokalnih samouprava u Republici Srbiji je potpisalo ove ugovore. Obaveza lokalnih samouprava, pa i naša, je plaćanje godišnje članarine ovom udruženju, koja iznosi 6 dinara po glavi stanovnika. Šta smo mi od tada do danas uradili? Prvo, hteli smo da najpre upoznamo naše privredne i pravne subjekte o projektu koji sprovodi ovo udruženje. Projekat se zove Cena minus za 3+, i da ih pozovemo da potpišu poslovno-tehničke ugovore o saradnji. I mogu vam reći da smo mi izuzetno zadovoljni odzivom naših privrednih i pravnih subjekata, tako da do danas imamo potpisana 34 ugovora u našoj lokalnoj zajednici, a iskoristit ću priliku i da kažem da je sa 2500 privrednih subjekata na nivou Republike Srbije da su potpisani ovi ugovori. Kako će porodice sa troje i više dece ostvarivati benefite, a benefiti su smanjenje računa, zatim usluga, cena u onim subjektima sa kojima imamo potpisane ugovore. Različite su procenti smanjenja, ima i besplatnih usluga, o tome će porodice biti obaveštene i dobit će, jel tako, kompletan spisak koji su to privredni subjekti i na nivou grada, a i na nivou Republike Srbije, gde mogu da se koriste ovi popusti. Mi planiramo da 9. februara organizujemo jednu svečanost na kome ćemo porodicama podeliti ove takozvane ponosne kartice. Te ponosne kartice su personalizovane na ime majke i one će sa ličnom kartom, ili tako, majke, kada odu bilo u radnji ili nekoj ustanovi, da bi ostvarili taj popust, oni će na taj način, ili tako, biti identifikovane da mogu da koriste ove benefite, odnosno popuste. Ono što je takođe novo i što će građanima, porodicama biti dostupno, najverovatnije od 1. marta 2023. godine, to je mobilna aplikacija 3+. Mi smo prošle nedelje imali sastanak sa predstavnicima udruženja, gde su nam oni pokazali ovu aplikaciju i kako će se ona koristiti. Važno je da kažemo da ona nudi dodatne benefite i povlastice ovim porodicama. Na ovaj način i grad Pirot želi da se pridruži, želimo da popularizujemo porodice sa troje i više dece, da im na ovaj način olakšanjem, ili tako, izdvajanja iz kućnog budžeta olakšamo njihov svakodnevni život i svakako da podstaknemo rađanje. Inače, ugovori sa privrednim i pravnim subjektima moći će da se potpisuju tokom cele godine, tako da očekujemo da nam se još zainteresovanih jave i da se pridruže ovoj akciji, i mogu vam reći da sam ja izuzetno zadovoljna, jer svakoga koga smo pozvali, predočili, upoznali sa ovom pričom, svi su bili oduševljeni i svi su potpisali ugovore o saradnji.